Ova maska koja ja nosim. Čekaj se, tamo će mi ovo izbranje. Pa što gore... Nema, pa. Nema gu ne dobiti. Ja mislim kad Koliko je vas bilo u oku? Da bi sad gledali. Da se plašite, svi ste zajedno. U oku vaše, u oku. Bili ste svi u istom autobusu. A posao iz autobusa da je bilo 20. Se uplašete? Niko da ne nađe. Majstore, koliko ste vi sad dovezni radnika? 30 na koliko kvadrata? Ja to nisam prijatelj. Ima je razne i firma i kriva što ima što dozvoljavaju da radite. Jel se vi plašite da se vi ne zaradite? Normalno da se plašim, da se ne plašim, da ste djelati. Da ste živi dragi. Ja. Mesto američka firma i samo zgovori radite. Koji rade u Juru, znači ceo grad je zabrinut, jer ovde... Hoćete li sutra doći? Doći ćemo ujutru da svi generalno štajte. Sad se sakupljamo, sad će da dođu ljudi koji su kod kuće, ljudi sa sela ne mogu trenutno da dođu. Nemaju čime, nemaju čime da dođu, izbog političkog časa i mi organizovali smo se za kratko vreme, tako da će sad i iz kombija da se vrati, ljudi sa kuće. Da mi... Šta su vam rekli, zašto ste izašli? Zašli smo sami. Sami ste izašli. Sami smo izašli. I još kolega.
kolegi i koleginice koji mogu, koji su iz grada. Jednostavno su lideri pozvali radnike da sutra se jave na posao u prvi izvrdu tehnici. Da li postoji uslova u autobusima? Da li ste autobusi dezinfikovani? Da li ima smisla da 100 ljudi stanu u jedan autobus? Da li je to, ako je to u redu, nek se prekide politički čas, pa ko ostane živ? Leskovac je već to bila žrtva, bila je žrtva u toku bombardovanja 99. gdje sam ja učesnik rata, tako nas je bivši gradonačelnik slavio rat. Sad ponovo hoće da do Leskovca naprave grobnicu. Ja mislim da ovo sramota. Ja sam došao, nisam zapošljen u Juru, došao sam da dam podršku. Da dam podršku ovim radnicima, jadnim radnicima. I u mirnom stanju bili su nerealni uslovi, a sad je tek, ovo je strašno. Svaka čast radnicima Jure u Raši, gledao sam trenutno na raznim medijima, koji nijedan nije hteo da uđe u fabriku i da nastavi sa radom. Ljudi su bili složni, međutim ovdje u Leskovcu, kao što vidite, mali broj ljudi koji sme da stane, inače odmah se preti sa otkazom. Bilo da je to da su ljudi po ugovoru ili da su ljudi stalno zapošteni u Juru. Od sutra počinjemo da radimo. Javljeno nam je od sutra, počinjemo u sve tri smene. Šta vam je javljeno? Da dolazimo sutra u drugoj smeni, sve tri smene počinju sa radom. Punim kapacitetom da dođete. Pa, ne znam, evo, vidjet ćemo. Mi ne bi htjeli, ali ako nam prete sa otkazom, šta da radimo? A to je pored onih 200? Da, od sutra, svi počinjemo sutra. Da. Život je u pitanju, čuvajte život, poslaće se. Da, od sutra svi dolazimo. Ovo se vraća stari pol. Zato su vam javili. Da. U šta? Sada. Ne sada. U jedan. A, to je prostor ove nove fabrike, pa ima jedno odeljenje koje... Maske i rukavice, pošto je nemoguće raditi u rukavicu sa rukavicama na te plečavljene. Gradonačelniče, više od jednog sata ste pregovarali sa rukovodstvom Jure. Šta je epilog? Ja moram prvo da ponovim da lokalna samouprava nema ingerencije što se tiče kompanija poput Jure i drugih, ali imamo potrebu zbog toga što naši građani ovdje žive da rukovodstvu ukažemo na činjenično stanje. Činjenično stanje je da imamo jednu osobu koja je zaražena već koronavirusom, da su u toku današnjeg dana još dve osobe došle u bolnici sa jasnim simptomima koji ukazuju na koronavirus, da smo danas podelili 70 rešenja, odnosno ostale i dalje načelnica sanitetske službe, doktorka Jasmina Cvetanović, da podeli rešenja za samoizolaciju. 70 rešenja je takvih, od toga ono što sam mogao da vidim od Vlasotinca preko Pečenjevca, Guberevca, Bunibroda, Orašja, veliki broj mesta je obuhvaćeno. Insistirali su i pričali o tome da imaju narudžbine, da moraju da isporuče. Iskreno rečeno, pokazivali smo, ja pre svega kao lekar, a ne kao gradonačelnik, ukazivao na tegobe, na probleme, zahtevali makar 14 dana prekid rada, pa da posle 14 dana ponovo se sastanemo da vidimo kakva je epidemiološka situacija nivou čitave Srbije i čitavog Leskovca. Insistirali su na 50% procesa rada, odnosno 50% radnika da rade.
Na kraju, posle sat i po upornog rada, uspeli smo da ono što je Zavod za javno zdravlje tražio, a to je minimum procesa rada, to znači 50 radnika na 5000 metara kvadratnih. Sve ovo ostalo nije dozvoljeno, pri tome sam ja insistirao da tako može da ostane ako epidemiološka situacija što se tiče Jura i što se tiče grada ne bude promenjiva. Ako se promeni, onda i ti uslovi mogu da budu samo rigidniji i mogu da budu otežavajući, znači možemo još rigidnije da nastupamo, odnosno na sada, jer moramo da pratimo situaciju iz sata u sat. To je epilog dogovora. Znate da, radnici se da spremaju su, da obustave rad? Znate da su pozvani sutra da dođu na posao, svi? Znam da su pozvani, da nisu pozvani, ja ne bi danas bio ovde na sastanak u 1 sat, trebalo je 11, vi znate da je delegacija iz Rusije došla da obiđe bolnicu, da sam s njima bio i da smo ukazivali na obaveze koje imamo, kakvi su naši putevi, u kom pravcu delujemo i šta nam je potrebno od pomoći, zato smo odložili za jedan. Ja sam razgovarao danas sa predsednikom sindikata ove firme i još tada sam rekao da će moja poruka uvek biti zdravlje, primarno, čuvajte sebe, čuvajte porodicu, ostanite kod kuće. Hvala. Da nas sad puste. Koliko sam ja čula, gradonačelnik je tražio bar dve nedelje. Samo pa ovo da se premostava. Pa sad to, i mi tražimo samo dve nedelje. Nisu da. Ali ako se pogorša situacija, nema šanse, pa može da se obeseti. A šta ćemo ako se pogorša situacija? Ja mislim da će stići direktno do naredba. Hoće, on ide na sleče. A šta su oni danasnim danom? Samo kupili vreme da ne dođe do Brnobićke i da ne dođe do vlade. Znači, naš predsednik može da obilazi Novi Pazar, šta su biti šeptari nego mi. Ne, dovoljno je što je inspektorka napisala 78 rešenja o samoizolaciji za vaše kolege. To je dovoljno. Jedan obolao, još dva se jutro sjavila sa simptomima. To je već, ja mislim... To već kad vide u štabu u Beogradu shvatit će da postoji veliki problem. A šta su, oni su sad sprečili da dođe do njih današnjim danom? Ja sam povremeno zbog sindikata u Optivu. Može, samo da vam bude jasno, ako oni ne ispoštuju gradonačelnika i ceo krizni štab, šta je ostalo sa nama da rade kad uđemo unutra? Ako se pobunim, odmah te privedu u kancelariju. Šalju me na CC zato što sam se pobunio, jer su mi doveli čoveka preko čoveka, bukvalno ovako moram da radim. Ispred, a da stoji čovek iza mene, tako mora da radim. Imamo od trake, od table gde radimo, do stola gde nam je materijal, pola metra. Ja moram da prođem iza čoveka koji radi, a plus su mi doveli još čoveka kog imam iza sebe.